Ćao, druže, izbroj sa mnom ribe. 1. Koliko je tu riba? 2. Izbroj ribe. 3. Koliko je tu riba? Tako je, 4. Izbroj ribe. Bravo je, 5. Koliko je tu riba? 6. Izbroj ribe. 7. Koliko je tu riba? Tako je, 8. Izbroj ribe. 9. Koliko je tu riba? 10. Bravo je! Svaka čast! Vidimo se!